auto i dalje na 30 na sat. Ma da bre, isti GLK auto. Pazite vi vlasnik s čega se setio kralj. Imate Batman znak. Automobil, samo da vam bude jasno, od 20.000 evra ili 17.990 koliko je manuelac, ima opciju da se sam upali i ohladi. Koji evropski proizvođač ima ovu funkciju i koliko ta funkcija košta? Daš 2000 više za automatika i dobiješ pregradu gepeka. Dobar deal. Gledaj ti šta je tehnologija. Upališ kamere 360 i imaš opciju. Ovo je Tigo 4 Pro, najjeftiniji SUV iz Cheryjeve game. Kod nas stiže samo sa jednim motorom, 1.5 benzinac sa 95 konjskih snaga, manuelac ili automatik, bez turba, bez hibrida, bez dizela. Kao da se vreme zaustavilo 2005. godine. Čista atmosfera. I verovatno sad kad čuješ taj podatak misliš da ovaj auto ne vredi ničemu, ali stani, polako, ovaj auto nije napravljen da se njima jurca, niti je neka raketa. Napravljen je da bude luksuzan, da bude udoban i da ima gomilu opreme koju konkurencija nema ni u premium segmentu, a kamoli u ovim nižim. Malo da zaboravim, moje ime je Aleksandar, a vi gledate Alfa Adrenalin YouTube kanal, gde svake subote u septembru izlazi test novog Cheryja. Nova subota, nov Chery. Zapratite nas i idemo u test. Ono što mu se ne može osporiti, to je da izgleda ozbiljno. Može da vam se ne sviđa, a i ne mora da vam se svidi, ali ukoliko vam kažem da je ovo jedan od najestetskih lepših automobila u klasi, želim da čujem vaš komentar na tu konstataciju, ali ono što je sigurno, estetski, pored lepog izgleda, je i opremljen vrhunski. Imamo LED farove, masku koja je hromirana i koja ima oblik safira. Dimenzije od 4,3 metra ti omogućavaju da ga koristiš u gradu nesmetano, a da sa druge strane komšije i dalje kažu dobar ti ovaj veliki džip. SUV, ali za komše džip. Od pozadi izgleda pomalo sportski, iako je sve samo ne sportista. Imamo dva hromirana lažna izduva koja su zatvorena, dakle ne možete ništa na tu. I imamo hromiranu lajsnu koja mu daje na luksuzu. Tu je i natpis Tigo 4 Pro, čisto da ne pogrešite, da znate da vozite Pro. I štop me asocira na Fiću 500, samo što je mnogo duži i zatamljen u sredini i zatamljen s polja. Odličan dizajn. Bravo, Chery. Unutrašnjost Tigo 4 Pro modela je zapravo ono što prodaje i ono što kupuje kupce kod ovog automobila. S obzirom da motorizaciju nema, odnosno da je nikakva, ovde je takav kontrast da ćete jednostavno se zapitati šta će meni auto koji ima snagu. Luksuz od samog ulaska u kabinu. Eko koža je svuda, dakle nije prava, ali nije prava više nigde. Ono što je bitno je da je sve popločano, odnosno obloženo tom eko kožom. Imate lajsne, odnosno materijale koji izgledaju vrhunskih kombinacija. Krem eko kože i crne eko kože sa panelima na vratima je izvrsna i svaka čast onome koji je smislio enterijer ovog Cheryja. Sa druge strane, nije futuristički nastrojen kao što je to, na primjer, Chery FX, već se radi o automobilu koji izgleda luksuzno, ima pojedine detalje koji su ukradeni od drugih proizvođača, ali to je jednostavno, niko ne izmisli nešto novo, nego samo to se prepakuje i napravi se savršen proizvod i kad je takav, onda to nije ni mana, to je zapravo vrlina, iskoristi se ono što je najbolje od svakoga. Odmah krećemo od šibera, odnosno panorame, koja nije panorama jer ide samo do suvozača, iako ima prostora pozadi da se gurne, nema problema jer jednostavno imate dosta prostora za glavu kada sedite pozadi, što nije slučaj kod ostalih SUV modela. Primjera radi Chery FX-a, ponovo ga pominjem i stalno ću da ga pominjem zato što mi je nekako mio jer je moj. Idemo dalje. Ekran je bolji nego kod FX-a. Ekran je sjajan, imamo dva velika ekrana, dijagonale po 13 inča, koji su najmoderniji do sada. Svaki Chery model koji je testiran je imao nešto svoje, ali četvorka ima najmoderniji infotainment sistem gde možete da radite bukvalno sve. Od podešavanja automobila, zatvaranja prozora, otvaranja child locka, preko nekog CarPlaya, Android auta, da gledate navigaciju koja nije ugrađena u sam automobil, nego ćete je okrenuti, odnosno pokrenuti putem svog telefona i to je ok. Ispred vas se nalazi digitalni ekran, odnosno kokpit na kojem imate sve informacije koje su potrebne. Počev od pritiska u gumama, ovaj model ima u barovima, drugi modeli imaju u nekim PSI jedinice koju ne možete da promenite, eto to je jedna pohvala.
Ispred vas se nalazi trokraki multifunkcionalni volan zasečen na dnu koji ima sve tastere objedinjene i to je jedna mana jer ćete često dok menjate stvari da pogrešite. Nije touchscreen i to je jako bitno jer eto i još da je touchscreen to bi bila potpuna ludnica, ovako je ok. Iza volana se nalazi jedan mali ekrančić koji je zapravo kamera koja vas nadgleda šta radite. Da li ste umorni, da li ste odmarali i niste i na sve strane pišti preko digitalnog kokpita koji se nalazi iza kamere. Dakle, auto je tehnološki vrhunski opremljen i sve od opreme što može da ima jedan auto u ovoj klasi ima, pa čak i više od toga. Sedišta su sjajno profilisana, od eko kože su, i pazi sad ovo, nije sportski auto, nema sportski agregat, nema ništa sportsko, ali ima rupu između koja je vrhunska, aluminijum obložena sa zadnje strane i jednostavno daje vam utisak da se vozite u nečemu sportskom, iako menjač, nećemo ni da pominjemo kako radi, nećemo vam stajati na ranu, ali je lep, estetski je lep i tu ne može ništa da se kaže. Imate jednu pregradu koju možete staviti mobilni telefon, to su ispeglali jer nisu stavili wireless charging, odnosno punjenje putem Wi-Fi-a. Podignete naslon za ruku, ispod se nalazi jedna pregrada koja je osrednje veličine i pazi sad, imate dva cup holdera koje su kockastog oblika i jednu manju pregradu koju možete pomerati napred ili nazad u zavisnosti od toga šta želite da imate ispred naslona za ruku. Dakle, ceo ovaj centralni transmisioni tunel je jako lepo rešen. Klimatizacija je odvojena i imamo tastere poređane da pritisnete ukoliko želite da upalite 4 migalca kamere, da pristupate multimediji i to je jako dobro rešenje za razliku od ostalih modela gde je to touchscreen, ovde stisnete fizički taster i to je vrh. Ispod grejanje sedišta, hlađenja nažalost nema i cela klimatizacija je smeštena preko ovog trećeg ekrana koji zapravo nije ni ekran, ali je obložen ovom piano black plastikom i onda non stop morate imati tu neku krpicu. Gledaj ti šta je tehnologija. Upališ kamere 360 i imaš opciju napred, imaš opciju pozadi, 360 kamera, pregled. U svakom trenutku znaš šta ti se nalazi i dešava oko auta. Ume u pojedinim trenucima malo da zalaguje, ali bože moj, ništa nije savršeno. Onda imamo podešavanja kao što su klimatizacija, dole spustimo sve ono Bluetooth i ostale stvari koje realno imaju samo kompjuteri, ali kola odavno nisu ništa drugo nego kompjuteri, tako da je sve tu dohvatljivo i mogu vam reći da ekran uopšte nema nekih velikih lagova za stajkivanja. Ovaj detalj morate da vidite. Pazite vi vlasnik s čega se setio kralj. Imate Batman znak, ljubitelje Batmana, otvorite i tek onda palite auto. Ali ako je ovako bajno i sjajno napred, kako li je tek pozadi? Hajmo pozadi. A pozadi je žurka i zapravo nam Chery ovim interijerom napred, ali pozadi pokazuje šta je srž ovog auta, a to je porodična vožnja, gde mogu lagano, bez problema, dve osobe da se spakuju. Treća, iako je transmisioni tunel nizak i neće nogama da ima problem, iskreno nema tu širinu. I zato je najbolje da spustite cup holdere, stavite piće i uživate. Gledate u ovu hromiranu lajsnu i budete u fazonu, bre, vozim se u ozbiljnom sportskom autu. Sve dok ne čujete jurimo 30 i ovo dole za punjenje. Imate ovde punjač ukoliko želite da punite i neku sitnu pregradu da stavite nešto sitno. I deo koji ste svi čekali, motorizacija. Ovaj Chery Tiggo 4 Pro ima samo jedan agregat u svojoj paleti i to ni manje ni više nego 95 konjskih snaga. Nešto iznad 120 Nm obrtnog momenta koji kada se upare sa ovim DCT automatskim menjačem možete pretpostaviti na šta to liči. Ali gledajte sad ovo. Moram da otvorim da vam pokažem šta je Kinez. Uglavnom, kod luksuznih supersportskih automobila ispod haube vi ne možete da pristupite ničemu. Takva je situacija i ovde kod ovog Chery-a. Pazite sad ovo dobro. Ovo je jedini model Chery-a koji nema lifter haube, već morate da se namučite. Ovo me podsjeća na vreme kad sam testirao Volkswagene. Motor pokriven. U potpunosti oplata jedna preko koje ničemu ne možete da pristupite. Imate tečnost rashladnu, imate tečnost za stakla. Preko leve strane otvaramo i pristupamo kaišu. Dakle, to je sve od motora što ćete da vidite. Sa druge strane imate otvor za akumulator, ako treba da se prikači na akumulator ili da se eventualno nešto dijagnostikuje, jer odavde ne možete promeniti akumulator, niti možete bilo šta petljati oko motora. Skida se ova oplata kompletna i tek onda se pristupa servisu. Kao da je neki Bentley u pitanju, a ne Chery.
bolje da stoji zatvoreno. Šta je ono što sam želeo da vam kažem? Ukoliko želite da kupite Cherry 4 Pro koji nema 95 konjskih snaga, u Srbiji to nećete moći. Eventualno neka druga tržišta, zašto je to tako, Kinezi sami znaju, ali ono što je jako bitno napomenuti je da ovaj sportista hita do stotke za 17,8 sekundi. Dakle, 18 sekundi. Ima turbo koji ne postoji. Zapravo nema turbo, ali vi čujete kao da ima. Auto i dalje na 30 na sat. To je nešto što morate da vidite i osetite, ali kasnije u testu. U svakom slučaju, da me ne shvatite pogrešno, ovo nije sportski auto i ovo je agregat koji vam je dovoljan ukoliko vam je auto potreban za grad ili neka međugradska kretanja. U slučaju da hoćete da idete na otvoren put, da hoćete da vozite preko 140, 150, ovde to nećete moći. Odnosno, moći ćete do nekih 160, ali izaći će vam na nos i nikada više to nećete poželiti da radite. Ma da bre, isti GLK od pozadi. Da mu je i konjaža GLK. Šta mislite, koja je ovo dimenzija točka? Realno izgleda kao neka 15-ica, 16-ica, što pokazuje opet koliki je ovo auto, ali zapravo je 18-ica, gume dimenzije 215 55 R18. Ukoliko želite da kupite dobru gumu, ista će vas koštati sigurno oko 100 do 150 evra. Ukoliko želite da fušarite, onda nekih 60-70 evrića ili AliExpress, mada AliExpress mu dođe i ovlašćeni servis kad vozite Kineza, tako da lagani ste. Tigo 4 Pro nije luksuzan automobil, ali pazi ovo, imaš ključ, sediš u stanu, sediš na vikendici, gde god, hladno je ili je vruće, stisneš poslednje dugme i držiš 5 sekundi. Nakon tih 5 sekundi Tigo 4 Pro se pali. Pali i grejanje, pali i hlađenje, u zavisnosti od toga šta si poslednje ostavio. Dakle, automobil, samo da vam bude jasno, od 20.000 evra ili 17.990 koliko je manuelac, ima opciju da se sam upali i ohladi. Koji evropski proizvođač ima ovu funkciju i koliko ta funkcija košta? Ako je ima, to je doplata preko 2.500 evra. Kinezi su, bre, institucija. Gepek iznosi 340 litara i ne predstavlja ništa impozantno kada je u pitanju SUV klasa. Sa druge strane imate Volkswagen Golfa koji ima čak 40 litara više, a koji je gradski hatchback. Ruku na srce, Cherry se nije ogradio od tog segmenta, već je ovo gradski hatchback sa povišenim klirencom. Kada uzmemo to u obzir, onda i gepek nije toliko mali. Ipak, budite sigurni da ćete imati sreće ukoliko priuštite sebi automatika, jer ukoliko uzmete manuelca, ovu pregradu nećete dobiti, već ćete morati da se snalazite, da je poručujete ako je uopšte i bude bilo. Daš 2000 više za automatika i dobiješ pregradu gepek. Dobar deal. Ne možemo da prođemo gepeka da ne zaboravimo rezervoar. Tu je Cherry jasan i glasan. Svi modeli imaju 51 litru i to vam je to. Manje ili više, odnosno brža ili sporija vožnja će vas dovesti posle 300-400 km do rezerve, koja je i ovde, kao i kod svih drugih modela, 120 km. Dakle, jako velika rezerva i jako često stajete da punite. Ako vam to smeta, ne mogu da vam pomognem. Sada rubrika 3 mane, 3 vrline. Počet ćemo sa manama. Prva i osnovna, manje više se nameće sama, 95 konjskih snaga, motor koji je slab, trom i ne donosi vam baš ništa. Druga mana je CVT automatski menjač koji ima spora, linearna ubrzanja. I treća mana, Cherry koji je neproveren brend. Za neke od vas. Meni konkretno je proveren i sjajan auto u svakom smislu. Verujem da će biti i dugotrajan, ali jednostavno tržište je takvo da još uvek treba proći neko vreme dok Cherry ne postane pouzdan brend. Sada idemo na 3 vrline. Prva vrlina je luksuz koji ovaj auto ima. Kvalitet izrade materijala u enterijeru i sam pogled na ceo enterijer vam daje utisak da je mnogo skuplji nego što je to zapravo slučaj. Tu dolazimo i do druge vrline, a to je cena. Kada je manuelac, cena je svega 18.000 evra, dok kada je automatik ide do 21.000 evra. Za te pare apsolutno ništa bolje ne može da se kupi. U to ne može niko da me ubedi. I treća je zapravo koliko bezbednosnih sistema ima. Na sve moguće strane, na sve su Kinezi mislili i opet se vraćamo do te iste cene. Aj sada se provozamo da vidimo šta je to zapravo s tom haubom koja se non stop pominje. I evo nas konačno u vožnji Cherry Tigo 4 Pro modela. Famozno ubrzanje, to odmah moramo da prođemo, pa idemo dalje. Krenuli smo sa 30 na sat. Tek smo na 60.
bruji, urla, bruji, a ništa se ne dešava. Bukvalno sam prvi put kad sam stisao gas pomislio da sam u manuelnom režimu i da on non stop diže obrtaje, a da ja ne menjam brzinu, ali zapravo to nije bio slučaj, već jednostavno ovaj agregat sa ovoliko konjskih snaga, to vam je što vam je. Nema tu ni S od sportske vožnje, nema tu ni D od divljanja. Ovo vam je najbezbedniji agregat ukoliko želite da vam dete ne divlja. Date mu ovo i znate da svakako mora da vozi po ograničenju, jer brže ne može ni da ide. Šalim se, nije baš toliko skandalozno. Treba mu vreme da se zaloufa, iskreno rečeno, kada krene i onda dođe do nekih 60, 70, 80 na sat, tad ima neku snagu. Ali ovo od 0 do 100 i to zaboravite. A nije u tome ni poenta. Poenta kod ovog auta je da je ovo porodični automobil u koji ćete se spakovati, voziti bez problema na neke kraće ili dalje destinacije. On non stop nešto pinga, pišti, ali to nije ništa greška, već jednostavno senzor za ovo, senzor za ono, upozorava, drži obe ruke na volanu, nemoj da mlataraš rukama, ima kameru ispred koja vas nadgleda i tehnološki je jako sposoban auto. Da ne kažem da je jedan od najopremljenijih na tržištu. To ume da bude plus, a ume nekad i da bude minus, odnosno da ljude zamara, pa onda sve tu pogase po multimediji. Multimedija je top, iskreno, do sada od svih Cheryjevih modela 4 Pro mi ima najbolju multimediju, nekako je najmodernija, ekrani su najveći, veći nego i u FX-u, tako da sa te strane stvarno greške nemate. Naravno, nećete čeprkati po ekranima dok se vozite, ali toliko sporo ćete ići da imate vremena i za to. Šalim se da mi se ne uradi vlasnik. Stvarno, ovo je odličan izbor za nekoga ko hoće da se vozi po lokalu, da se vozi na neke duže destinacije umerenom brzinom. Maksimalna brzina ovog primjerka je deklarisana na nekih 143 km na sat. To nije slučaj u realnosti. U realnosti on može da ide nekih 150-60, preko toga ne, ali jednostavno do 100 na sat ima zvučnu izolaciju, sve preko 100 na sat kreće da urla, kreće da vrišti i nije baš ugodno za vožnju. 120, 130 ok, preko toga nemojte ni da pomišljate. Pozicija za upravljačem je super, tu ne mogu da kažem ništa, stvarno nađete bez problema, ovako elektronski sedište se podešava, tako da u suštini ćete se voziti lepo, udoban je, ne osjeća rupe, neravnine, upija lagano, bez problema. Vozljiv auto koji ćete kupiti, voziti u porodici 10 godina, da bukvalno radite samo male i velike servise, tome doprinosi naravno i ta garancija koja je 7 godina, odnosno 150.000 kilometara. I u toj kilometraži vi ste apsolutno bezbedni. Šta god da bude, kakva god da je situacija, eventualno se desi neki kvar, sad pouzdan od Kineza, da li jeste pouzdan ili nije pouzdan, to će vreme već samo od sebe reći, ali ja iskreno verujem ovom brendu, reći ću ponovo, kao i u svakom testu, nisam plaćen za ovo, niko me nije angažovao, već jednostavno smatram da za ovu vrednost, koliko košta Chery Tiggo 4 Pro, vi ne možete da dobijete bolji auto. Možda možete neki lepši, ali jednostavno, ukoliko vam snaga nije primarna, odnosno možete da se zadovoljite tom nekom brzinom, on sad meni pokazuje pinga, ovo što se čuje da pinga, on zapravo pokazuje da je ograničenje 30 na sat, pa smo sad prešli u 50 na sat, vozim po ograničenju, nemojte se sikirate, to je samo tehnologija. Tehnologija. Da se osvrnemo malo i na potrošnju, pošto smo snagu doktorirali, potrošnja je negde oko 7 do 8 litara. To vam je prosek i to je to. Ispod toga ne očekujte, preko toga eventualno ako divljate, baš ga terate u obrtaje, ali to nema poente i nema potrebe to da radite, sedite, uživajte, vozite se ko gospoda i jednostavno služi svrsi ono čemu je namenjen 4 Pro, tako ga vozite, imate ok potrošnju, imate jeftino održavanje. Svi koji su se i malo raspitivali o Cheryju kao modelu, oko održavanja i svega, to vam je u ovlašćenim servisima kao da regularni neki Evropljanin, Wagen, 2.0 TDI, šta god, održavate kod običnih servisera, neovlašćenih servisera.
koji imaju, da kažemo, niže cene. Ovde ne, ovde vam je ista cena u ovlašćenom, kao što neko servisira Golfa u neovlašćenom, i sa te strane to je super. Gume, zavisi ukoliko hoćete premium segment ili hoćete segment koji nije premium, idu i variraju od nekih 60 evra do nekih 150, u zavisnosti od toga opet šta birate, tako da je raspon širok i bukvalno za svakoga ima po nešto. Ukoliko me pitate kakva je razlika između FX-a i Cherry Tiggo 4 Pro modela, FX je dosta sportski, dosta moderniji, ima taj moderniji izgled, baš lepo izgleda. S druge strane, četvorka je prostranija u samom interijeru, ima više prostora pozadi zbog opadajuće linije krova i nekako je više namenjena ljudima koji žele da lagano voze, da imaju prostora, da jednostavno koriste auto svakodnevno bez nekog mangupisanja, odnosno bez nekog šmekerisanja, nazovite kako hoćete. I sa te strane ovaj auto je pronašao svoje kupce. Ukoliko se odlučite za manuelni, on će biti i još jeftiniji. To je onda cenovni rang od negde oko 17 do 18.000 evra, nov iz salona u najvećem paketu opreme, odnosno kada je manuelac ima jedan jedini, sa svom tom tehnologijom, opremom i svime, iskreno možda i najbolja kupovina u klasi. Opet zavisi od vaših prioriteta, želja. Nekome je ovaj auto lep, nekome je ovaj auto ružan, u to nećemo ulaziti, ali da je dobar, dobar je. I da ćete se navozati sa njim, navozat ćete se sigurno bez ikakvih problema. Ovaj konkretno primjerak je prešao 5000 km i vlasnik nije zabeležio nikakve probleme sa njim. Ništa što se dešava kod ostalih modela, tipa da se raskači CarPlay, tipa da izbaci neku grešku tu i tamo, ali opet kad je automobil više kompjuter, kao što je to sad slučaj sa novim modelima, to je iza očekivati i tome ne treba preterano davati mnogo pažnje. I za kraj ove vožnje, još jednom da ga stisnemo, čisto da vidite kako to lepo izgleda kada diže obrtaje, a ništa se ne dešava. Nećemo te više muštiti. Izvinjavamo se. Slatko. Presladak auto, preslatka priča, svaka pohvala za Cherry. To bi bilo to za danas i današnji test Cherry Tiggo 4 Pro modela. Iskren da budem, u nekim stvarima me oduševio, kao što je to, na primjer, interijer, infotainment sistem, moderan je, luksuzan je, sve je to u redu. Ali motor od 95 konjskih snaga uparenih sa CVT automatskim menjačem je nešto što je meni definitivno prepreka preko koje ne mogu da pređem. Trom je, spor, morate računati svako preticanje da li ćete ili nećete. Kad ga zaulufate, tek tada nešto dobijete, ali to nešto je tanko. Ukoliko vam automobil treba da biste se vozili po gradu, da bi imali sve novotarije koje imaju i skuplji rivali, onda je ovo auto za vas. Sa druge strane, ukoliko želite snagu, performanse i da jednostavno ne razmišljate ni o čemu kada vozite, možda je neki drugi SUV za vas. A ja znam i koji, neki od narednih koji dolaze na test, zato pratite Alfa Adrenalin YouTube kanal gde svake subote u septembru izlazi test novog Cherrya. Svaka subota novi Cherry. Vidimo se u narednim epizodama. Ćao!